Na prvom svetskom kupu u veslanju koji je održan u Zagrebu, naši reprezentativci su osvojili dve bronzane medalje. Rus Nikolaj Pimenov odnedavno se takmiči za Srbiju. Zauzeo je treće mesto u skifu i sa ovom bronzom najavio dobre rezultate u budućnosti. U Double Skulu Aleksandar Filipović i Aleksandar Peđik prošli su treći kroz cilj. Dva peta mesta pripala su Milošu Vasiću i Martinu Mačkoviću u dvojicu i Viktoru Pivaču i Dušanu Slaniću u Double Skulu. Finale je veslala Jovana Arsić, koja je kroz cilj prošla šesta u skifu.